Sezona cvetanja biljaka je u punom jeku. Mart i april su meseci kada se beleži najviše vrsta polenovih zrna u vazduhu. Veoma alergena leska je precvetala, međutim sada cveta većina drvenastih vrsta i grmlja, a breza, čiji polen ima ubedljivo najjača alergena svojstva, ovih dana dostiže maksimalne koncentracije. Njeno cvetanje i dugo traje, čak mesec dana, a osim toga emituje i veliki broj polenovih zrna, objašnjavaju u Zavodu za javno zdravlje. Prošle godine smo zabeležili maksimalnu dnevnu koncentraciju polena breze po kubnom metru vazduha krajem zadnje nedelje marta. Međutim, ove godine to se malo pomereno zbog ovog snega što je bio skoro. A od ostalih biljnih vrsta koje cvetaju, što se tiče alergenih svojstava, sve su nekde umerena do slaba, izuzev platana koji se očekuje skoro da će početi sa cvetanjem. Srećna okolnost što se tiče platana jeste da cveta svega dve nedelje. Ove ostale biljne vrste koje cvetaju mogu da nabrojim, znači u toku je cvetanje topole koje polako jenjava, cvetaju čempresi i tuje, cveta javor, jasen, cvetaju gelegunje, odnosno ulmus, brestovi, zatim cvetaće uskoro borovi. Dakle, većina drvenastog bilja koje pratimo je cveta sada. Alergični na polen lako prepoznaju simptome, međutim onima kojima se alergija prvi put javlja vrlo lako mogu da pomisle da je reč o prehladi. Budući da su simptomi vrlo slični, počinje sa svrabom očiju, sledi kijanje, bistri sekret iz nosa, zapušenost nosa kao i nadražajni suvi kašalj, ističu lekari. Razlika u odnosu na prehladu jeste da simptomi ne prolaze, već se pojačavaju, a ključno je ustanoviti na šta je osoba tačno alergična kako bi mogla da dobije adekvatnu terapiju. Mi praktično nemamo lek koji bismo prekinuli tu alergiju i prva i ključna stvar je da osobe prepoznaju da imaju alergiju, da urade test, da znaju na šta su alergični i moraju da se leče. Zato što alergija je oboljenje koje neće nestati samo od sebe, nećete ga prerasti. Alergiju morate da lečite. Ako je ne lečite, ona će iz godine u godinu biti sve teža, u smislu da ćete imati sve jače izraženije simptome. Na koji način je lečimo? Pa osnovni prvi način je u stvari da izbegavamo taj alergen. To je mnogo jednostavnije reći nego zaista uraditi, jer izaći napolje morate. Druga stvar, da morate koristiti terapiju. Mi uvijek savjetujemo da to bude isključivo po savjetu vašeg lekara. Ponekad je potrebna i kombinacija različitih lekova da biste došli do one prave kombinacije koja će vama suzbiti vaše simptome. Vrlo često se dešava da dobijete samo simptomatsku terapiju, to podrazumijeva da vam ublaže simptome. Ili se vrlo često daju, znači, lekovi tipa antihistaminika koji će ublažiti vašu imunološku reakciju, odbranbenu reakciju organizma. Vrlo često se daju i kortikopreparati i steroidi isključivo pod nadzorom, kažem, i preporuku, uz preporuku izabranog lekara. Kada se završi cvetanje drveća, sledi cvetanje trava, a u letnjim mesecima i korova, odnosno ambrozije. Važno je napomenuti da klimatske prilike utiču na koncentraciju polenovih zrna u vazduhu, pa tako jači pljuskovi i kišovito vreme donose značajno olakšanje svim alergičnim osobama.